Pratite vesti i radio televizije Stara Pazova, a vesti započinjemo sa saobraćajnom nesrećom koja se dogodila oko 23 sata na putu Čačak-Mrčajevci kod Mojsinja, gde su poginule 4 osobe, saznaje RTS. Dve žene zadobile su teške telesne povrede, a u sudaru su učestvovala 3 putnička automobila. Određen je pritvor za 39-godišnjeg NJ iz okoline Čačka zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Skupština Srbije ponovo je izabrala Jorgovanku Tabaković na mesto guvernera Narodne banke Srbije. Od ukupno 148 poslanika za su glasala 142, dok su 6 poslanika uzdržana od glasanja. Na funkciju guvernera Narodne banke Srbije Jorgovanku Tabaković je predložio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, a kao razloge za njen reizbor naveo je dosadašnje rezultate koje je postigla. Ona je na funkciju guvernera prvi put postavljena 6. avgusta 2012. godine na period od 6 godina. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić istakla je da će u narednim danima biti potpisan tender za prvi radarski sistem za protivgradnu zaštitu u Srbiji. Ona je istakla da Srbija nije dovoljno dobro pokrivena protivgradnom zaštitom, te da postoji više problema, od kojih je prvi to što nema automatskog sistema protivgradne zaštite. Na sinoćnoj čarter proslavi Rotari kluba Stara Pazova, koji postoji već 9 godina u Vili Atina u Staroj Pazovi, pred brojnim zvanicama i njegovom ekscelencijom ambasadorom Ukrajine Aleksandrom Aleksandrovićem imenovan je novi predsednik Petar Popov, koji će tu funkciju obavljati narednih godinu dana. Rotary klub je organizacija koja ima pre svega humane ciljeve, a tokom mandata novog predsednika akcenat pomoći će biti na školstvu i zdravstvu. Gosti proslave su bili članovi Rotary kluba iz Košica, koji zajedno sa Staropazovačkim rade na ogromnom projektu rekonstrukcije ustanove za stara lica u Ukrajini. Na ovaj način Rotary klub Stara Pazova doprinosi negovanju međunarodnog razumevanja i širenje dobre volje i mira. Srednjoškolski maturanti Ekonomsko-trgovinske i tehničke škole u Staroj Pazovi obeležili su sam završetak školovanja uz prigodnu svečanost. Matursko veče 41 maturanta tehničke i 110 maturanata ekonomske škole u Staroj Pazovi upriličeno je u svečanost. Bilo je to veče pomešanih osjećanja, ali i radost zbog koraka u novo, te seta za bezbrižnim danima, ali i osvrt na proteklo školovanje. Lepo iskustvo, onako, bilo je školovanje, lepo je tako. Šta želiš da upišeš sad? Pa sada ne planiram ništa trenutno. Planiram da nastavim se baviti zanatom. Bilo je interesantno, puno druženja i tako. Dosta smo naučili. Više sam uzbunjena što je kraj i ne mogu da poverujem da je kraj. Veliki broj maturanata neće nastaviti školovanje, već će pronaći posao. Za sada još ne ništa, ali ako me bude znanje, to je tako budem teo da naučim nešto ili onda ću ići dalje. Neću upisivati ništa, odmah ću da nađem neki posao da se zaposlim. Direktori škole imali su samo reči hvale za svoje maturante. Možemo reći da je ova grupa takva da je obeležila nekoliko veoma uspešnih učenika. Oni su to pokazali nekim takmičenjima, ali ne samo kao đaci, mislim da su se izgradili kao ljudi, kao ličnosti. Bili su ovako, znači, zanimljivi, veseli, druželjubivi. Nemam da kažem ništa ružno, znači, svi bili su jako simpatični. Ove školske godine zabeležen je manji broj maturanata u obe škole, obzirom da su imale jedno odeljenje manje u odnosu na prethodnu školsku godinu. Novopazovačko književno veče sinoć je bilo posvećeno knjizi Istina o sedmoj nedelji 30 godina kasnije autora Dragana Radevića. Delo predstavlja jednu istorijsku retrospektivu sećanja na sednicu koju autor smatra prekretnicom u novijoj srpskoj istoriji. Srbija će prvu utakmicu na Mundijalu odigrati sutra od 14 časova sa ekipom Kostarike, a pravdu na tom meču delit će Senegalac Malak Diadiju. Druga utakmica je 5 dana kasnije protiv švajcarske ekipe u Kaljingradu, a poslednja u grupi E je 27. juna protiv ekipe Brazila. Vreme sutra umereno i potpuno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, ponegde intenzivnijim grmljavinskim nepogodama, najviša dnevna temperatura do 25 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova, ostanite uz nas.